Dragana Mitar, bivša učesnica zadruge, pre nekoliko meseci operisala nos, međutim rezultatima nije bila zadovoljna pa se ponovo podvrgla istom zahvatu. Dobro sam, hvala na pitanju, ovu korekciju nisam platila, kaže bivša zadrugarka. Jednostavno na prvoj nešto nije bilo kako treba pa smo odlučili da malo korigujemo. Inače veni iz nosa kreću se od 2000 evra pa na više, istakla je Dragana. Radila sam grudi noza, to sam sad izdvojila 5600 evra. Ove korekcije lica na 6 meseci ne računam. To je recimo po 300 evra u zavisnosti od tretmana, dodala je ona.